Poštovani gledalci Srpske televizije, sa nama je Želimir Žilnik. On je režiser i scenarista. Recite nam nešto o vašem filmskom stvaralaštvu. Kako ste krenuli da se bavite filmskom industrijom? Pa vidite, ja sam krenuo jako davno, kad sam bio mlad. U ono vreme, razume se, put je bio jednostavan, prvo zato što smo mi tada imali vrlo razvijene te kinoklubove s jedne strane, a s druge strane smo imali recimo Beogradski kinoklub, Novski kinoklub, odakle su mnogi naši najpoznatiji autori kretali. E sad, starija generacija pre mene je već počela da radi filmove, tako da sam radio kao asistent kod Makaveva i Pavlovića, a već od 67. godine sam počeo da pravim svoje prve profesionalne filmove, prvo kratke filmove, a zatim igrane filmove, tako da sam kroz sve ove godine radio u raznim žanrovima, recimo mnogo televizijskih filmova, dosta dokumentarnih filmova, a i jedno 20-ak dugometražnih. Teško je, što se kaže, odvojiti nešto što najviše volite, ali ovako kada spitamo, naprimjer, na što ste vi najviše ponosni, onako od nekih filmova, ovako ako možete par njih da pomenete? Vidite šta, radio sam celo vreme samo ono što sam zaista želeo da radim, tako da sve filmove sa velikim zadovoljstvom pokazujem. E sad kad me pitali šta mi je, na primer, nešto što mi je vrlo priraslo srcu, na primer, jedna televizijska serija Vruće plate, koju sam radio, koja je posvećena životu spremačica. Razumete? Dakle, s jedne strane, ženama i ljudima koji su kao na najnižem socijalnom sloju, ali koji fenomenalno observiraju i život i uopšte po kancelarijama, po firmama i tako da mogu preko tih priča o njima sam uspeo na jedan dosta precizan način da analiziram, da kažemo, situaciju u našoj zemlji u ono vreme, a to se zvala serija Vruće plate. Zatim, jako su mi bili zanimljivi projekti gde sam spajao dokumentarno i igrano, uvek na bazi neke faktografije iz života. Sad, razume se, vi ne možete da izaberete i glumce sve koji vam donose te priče, nego ih spajate sa profesionalnim glumcima, tako da recimo nekoliko priča, filmovi kao što su recimo Brooklyn Gusinje, Prvo tromeseče Pavla Hromiša, Vera Ježika, Marbles, to su stvari koje se rado sećam, pa i ovi posljednji filmovi rađeni posljednjih 10 godina, to su filmovi Kud plovi ovaj brod, to je jedna priča o jednom starom Italijanu koji se posle ex-jugoslovenskih ratova dolazi na Balkan i ide putevima svoga oca po gradovima gde mu je otac služio vojsku, znači od, ne znam, Subotice pa skroz do Crne Gore. I to je bila prva priča koja je napravila jednu vrstu refleksije šta se desilo na toj teritoriji posle rata. Onda film Tvrđava Evropa o ilegalnim izbjeglicama preko šengenskih granica. To je opet jedna priča vrlo vezana za portretisanje ljudi koji obično u medijima bivaju predstavljeni kao, kažemo, neki problematični ili klošari, a mi smo tu u tom filmu prezentirajući na desetine i stotine zaista istinskih sudbina šta videli. Da ljudi iz celog sveta, pogotovo sa istoka, iz dalekih zemalja kao što su, ne znam, Kina, Tajvan i tako dalje, su kretali posle pada Berlinskog zida u Evropu sa velikim očekivanjima pa i iluzijama da je sad došlo vreme kada se svačiji talent i svačija sposobnost može da vrednuje na pravi način, a onda su surovo zaustavljani na šengenskim granicama. Međutim, s jedne strane, ja kažem surovo zaustavljani, ali s druge strane, snimajući taj film, šta smo mi videli još? Da, otkad je pao Berlinski zid, da više nema tih velikih ideoloških, kako da vam kažem, tabua, nego da je i čak policija koja na granicama sprečava ulaz ilegalaca, da je ona sve
svesna da mora jednom broju ljudi, pogotovo ovima koji su okrenuti stvarnom radu i poljoprivrede, da dozvoli da odlazi. Zašto? Zato što zapadne zemlje traže svežu radnu snagu, tako da su recimo policajci kad vide da je neko u stvari okrenut zaista radu u poljoprivredi, su ga puštali, jer inače jednostavno Evropa ne bi mogla da bez te sveže radne snage da se reprodukuje. Tako i ovde isto u Americi znamo kako je to sličan slučaj. A recite nam, evo, baš ste pomenuli da ste predno 40 godine bili u Americi. Recite nam o tom slučaju. Došli ste kojim povodom tada, a sada ste sličnim povodom, je li tako? Pa bio sam ja u Americi posle toga češće, recimo prošle godine sam bio... Ali prvi put, da. Vidite, tada sam imao jedan film, moj prvi igrani film koji se zvao Rani radovi. To je film koji je u to vreme izazvao velike, da kažemo, i polemike, a i zanimanja. On je u ondašnjoj Jugoslaviji bio i zabranjen, imao je jedan sudski proces, dobio je na... Zašto? Zato što je on zapravo pokrenuo pitanje te 68. godine. To je godina, inače, koja je potpuno zadrmala s jedne strane državni socijalizam u celom svetu posle okupacije Čehoslovačke od strane Sovjetskog saveza, ali s druge strane u Jugoslaviji je to bila godina vrlo bitna zato što i pre te okupacije je praktično bila prva ozbiljna, da kažemo, pobuna koja je pokrenula nekoliko tabu tema. To je ta studentska pobuna iz 68. koja je zapravo prva artikulisala pitanje, pa dobro, sve ok, mi živimo u nekom takozvanom socijalizmu, ravnopravnosti, ali tu ipak postoji ta vladajuća klasa, crvena buržoazija koja na neki način drže sve u rukama. Ja sam na tu temu napravio jedan kratkometražni film, a onda i ovaj igrani film. I sad, razume se, film je taj bio i u Njujorku. U to vreme je eks-jugoslovenska kinematografija bila veoma zapažena, tako da smo imali jednu nedelju filma u Njujorku, a zatim sam bio pozvan ovde na Čikaški festival. A recite mi, evo sad ovaj film, vi ste prisutni sa jednim filmom ovde na ovoj godini, na ovom srpskom filmskom festivalu, tako. Radi se o Kennedy se ženio, je to taj film? Biće, čujem, dva filma. Dva filma, da. Biće Tako se kalio čelik i Kennedy se ženi. Kennedy se ženi je film od prošle godine. Dakle, tema tog filma je u stvari naši ljudi koji su proveli kao izbeglice ili tražeći azil poslednjih 10-15 godina i vraćaju se sad nazad u zemlju, ali razume se, ostaju sa tim iskustvima, da kažemo, i dvostrukih identiteta, s obzirom su prošli kroz nova iskustva, a i predstavljaju, znate šta, nešto što je u stvari danas karakteristika Evrope i celog sveta, a to je ta radna snaga u kretanju, razumete. I sad tu se dešava da jedan od tih ljudi, da on tražeći nekako načina da dođe do vize i života u inostranstvu, da se on ženi, pošto ne uspeva da nađe ženu, onda se praktično ženi za jednog muškog partnera. Interesantno, nećemo baš sve reći šta se dešava, je li tako? Ali eto, drago nam da ima dva filma ovde, znači na Srpskom festivalu, znači na festivalu Srpskog filma ovde u Čikagu, znači sa dva filma ste predstavljeni. Nadamo se da će naši gledalci, gledalci Srpske televizije imati prilike da vas ponovo vide ovako često. A neka najveća nagrada, koji je vaš najveći uspeh do sada? Ja sam dobio jako mnogo nagrada. Dobio sam recimo Zlatnog medveda u Berlinu, pa sam dobio posle toga jedan put u Berlinu jednu drugu nagradu koja se zove Teddy Bear za film Marbles, koja je isto vrlo velika nagrada. Dobio sam veliku nagradu u Bunjelu, u gradu Hueska. Dobio sam na domaćim festivalima masu nagrada. Dobio sam Grand Prix u Oberhausenu, koji je najznačajniji festival dokumentarnog filma u svetu, jedan put, a i još 7-8 drugih nagrada, tako da tih nagrada je bilo na desetine. Znači, puno nagrada, ali eto, ipak ste izabrali jednu televizijsku seriju, ili tako, da vam bude onako nekako najdraža. Ja se nadam da će naši gledalci imati prilike da se češće viđaju, znači da se susreću sa vašim delima i da će imati prilike da i oni pogledaju neke od vaših filmova, ako već nisu, jer verovatno su mnogi koji žive u Srbiji upoznati sa vašim radovima, a možda i neki od naših gledalca koji su ovde u Americi. Zato, eto, pozivamo vas da posete našu web stranicu srpskatelevizija.com, znači srbijantelevision.com, da
nam jave šta im se najviše dopada, pa eto, možda u nekoj od narednih emisija da možda ponovo imamo prilike da se susedemo, ako ne ovde, onda možda u Beogradu ili Novom Sadu. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala vam.